mi smo uvek suočeni s tim pitanjem da li će ministarstvo kulture odrešiti kesu, to nas pitaju u svakom gradu. To je interesantna sintagma, kolokvijalna. Mi se trudimo u datim okolnostima i sa datim budžetom da maksimalno pomažemo sve sredine u Srbiji koje imaju dobre programe i dobre projekte iz oblasti kulture. Mislim da smo preko projekta Gradovi u fokusu, naročito u poslednje dve godine, uspeli da dodatno pojačamo kulturni život, ali u oblasti investicija, naročito za to je vezan konkurs Gradovi u fokusu. Drugi tradicionalni konkurs Ministarstva kulture i informisanja, to su konkursi iz osam oblasti, gde su savremeno stvarnost, kulturno nasleđe itd. Ja ne mogu da prediciram odluke komisije, ali verujem da će uspešni projekti, a prirodnih ima, i ove godine biti realizovan, odnosno pomognut od strane ministarstva. U 2016. i 2017. godini Ministarstvo kulture i informisanja za projekte iz oblasti kulture i informisanja Pirot opredelilo oko 17 miliona dinara, ako se ne varam, a verujem da ćemo, upravo smo na sastanku koji smo oni čuli, da postoje projekti za izradu tehničke dokumentacije, za rekonstrukciju nekih objekata kulture ili za prenamenu ili za stvaranje uslova za bolje funkcionisanje. I ja sad, ne nagoveštavajući takvu odluku, to je ipak stvar, svi moraju biti u ravnopravnom statusu, ali mogu da kažem da smo zadovoljni onim što smo videli i čuli i da ćemo doličnu pažnju posvetiti projektima iz Pirota. Da li dolaze bolji dani za medije? Dolaze bolji dani za medije, nadam se, ali ne znam na što tačno mislite kad kažete bolji dani. Pa mi smo u jako teškom položaju, ne samo u Pirotu, nego u Srbiji uopšte. Šta je sa strategijom uopšte da se na neki način reguliše to kako bi se standard zaposlenih u medijima poboljšao? Tu se nalazimo u jednoj vrlo delikatnoj situaciji. Srbija se pre nekoliko godina opredelila da prihvati standarde Evropske unije u medijskoj politici, što je značilo da se država povlači iz vlasništva svih medija iz jasnih razloga koji takav način razmišljenja afirmiše. Međutim, to je dovelo do nekih dobrih posledica, ali i do nekih rđavih posledica. Rđave posledice su te što su mediji praktično potpuno prepušteni zakonima tržišta, a zakoni tržišta u medijskoj sferi, kao i u svakoj drugoj, su vrlo svirepi. I to jeste veliki broj medija dovelo u relativno nezavidnu situaciju. Mediji sa svoje strane moraju da učine dosta napora kako bi se i kvalitetom i kvalitetnom ponudom predstavili tržište na taj način opstajali i postojali, a država preko svojih konkursa za sufinansiranje medijskih projekata čini koliko može. Ali mi moramo da budemo svesni jedne činjenice. Ne mogu dve stvari koegzistirati koje su suprotne. Ili je država suvlasnik medija, pa na taj način kao suvlasnik pomaže, od čega se strateški odustalo, te su mediji o svom ruku i kruku, da tako kaže generalno. Ali ono što država može i mora da radi, to je da putem objektivnih konkursa finansijski potpomaže one kvalitetne sadržaje koji su od opšteg ili lokalnog interesa, takvih projekata ima. Mi ćemo se starati i podsticati i truditi se da i kroz medijsku strategiju podstaknemo lokalne samouprave na dodatne izdvajanje iz budžeta, ako je to ikako moguće, do 1% od budžeta za finansiranje lokalnih medija, a Ministarstvo kulture i informisanja će preko svojih konkursa takođe da pokuša da u narednim godinama odvaja više sredstava.